Srbiji ima više od 500.000 korisnika kanabisa, ali znamo da je u praksi to mnogo više ljudi, istakao je Miloš Simić, predsednik Socijalnog kanabis kluba Beograd na konferenciji kako je kanabis dekriminalizovan u Srbiji. Simić je objasnio da suštinski problem u Srbiji predstavlja sam krivični zakon. Korisnici kanabisa, bolesni ljudi i ljudi koji sade kanabis za svoje potrebe nisu kriminalci, oni ne čine nikakvu štetu. Mi ne pričamo o ljudima koji švercuju velike količine kanabisa preko granice, koji se bave organizovanim kriminalom i onima kojima kanabis služi da bi zarađivali, istakao je Simić. Predstavnici inicijative za promenu zakonske regulative kanabisa govorili su o odluci Ujedinjenih nacija da se kanabis skloni sa liste narkotika 2. decembra 2020. godine i u kakvom se pravnom paradoksu Srbija nalazi od tog datuma. Kanabis je nepravedno stavljen na listu opasnih supstanci, iako nije bilo naučnih dokaza. Danas postoji gomila naučnih studija kao dokaz za to, ali i ljudi koji su se izborili sa bolestima od kojih je moderna medicina odustala, rekla je Marija Mihajlović, aktivista inicijative. Mladen Nikolić, koautor aktuelnog zakona o psihoaktivnim supstancama, govorio je o pomoći opojnih droga i o odluci Svetske zdravstvene organizacije da odobri kanabis kao sredstvo za lečenje. To nije stvar koju država može da bira, to je obaveza države. Ako su Svetska zdravstvena organizacija i Evropska agencija za lekove rekle da nema nikakvih dokaza o štetnosti kanabisa, jednostavno se krivično delo protiv zdravlja ljudi ne može primenjivati, rekao je Nikolić. Dragoljub Mrđić, koji je svojevremeno osuđen zbog posjedovanja kanabisa, bio je gost na konferenciji i govorio o svom slučaju. Naime, Dragoljubov brat i sestra su bolesni i posjedovao je određenu dozu kanabisa zbog lečenja svojih članova porodice. Na pitanje šta će se sa njegovom porodicom desiti kad bude završio u zatvoru, rekao je da njega čeka robija jer je želeo da bude zdrav. Miloš Matejić, bivši radnik Železare Smederevo, osumnjičen je za posjedovanje kanabisa, a shodno tome odmah je izgubio posao. Dodao je i da je nalepnica zalepljena na njegova leđa. Sve se ovo desilo zbog moje bolesti, borim se sa bolešću jetre i ta borba i dan danas traje, a pomoglo mi je to ulje. Taj lek na crnom tržištu je veoma skup, pa sam 2018. odlučio da proizvedem sam sebi lek, rekao je Matejić.